Pa već dugo vremena pokušavamo da rešimo problem zgrade, odnosno fasade, ali stvarno potrudili smo se, skupljamo pare već nekoliko godina, skupili jesmo, ali ne dovoljno. Od kad je novi hotel sada ovako napravljen lep, sramota nas je da u centru grada naša zgrada bude kao kad žene jušku suču. I kad ja sam lično pratila donošenje ovog zakona o energetskoj efikasnosti, i tad sam predložila da se obratimo opštini za onaj deo koji nam nedostaje. Pozvali smo predsednika, razgovarali smo s njim, on je rekao da jeste zakon donet i da to će opština moći zakonski da nam pomogne. Mi smo jedina zgrada koja je 2/3 para skupila već. Mislim da je to i za grad dobro, a i za nas. Jednostavno dogovor je da mi svi učestvujemo sa izmenom prozorskih ovih okvira, a da samo fasadu u stvari opština nam pomogne.